gotovo pesma. Da li tela bila nestane između nas, pa sa kalaš? On će skaš, da li želiš da me zagrli, živa doće kamo kaj? Evo zapsku prava! Biti bio tako, da u meni grmeće tomovi i čuću krvi huk. Čekati se strepnjem tvojim nakon nošen glas. Kakva god da bila tvoja presuda, bit će kratka. Nekada sam je reč, pomeri me srž. Znam da bit ću sprema, nikada ne pomirim se sa njom. Da li želiš? Da li želiš da mi dozvoliš da za tebe bude? Želiš da se poklonim, a da postanem tvoj kralj? Da li tela mi da nestane između nas, da sam talaš? Da li želiš da te zagrlim?